Ovo je provalija ulica. Evo da vidite. Evo jedna sijalica. Ovde nikad u životu nisam bio. Ima li nekoga? Alo? To je vaše? Dobro, idemo dalje. Kaže ovaj čovjek, dođite da vidite. Evo to. Ima li nekoga, ljudi? A, gospođa. Dobar dan. Ima li nekoga ovde? Ima li mladi neki gore kod vas? Nema. A? Kuda ima? Imate li struju? Imamo. Svetlo? Imam, to je. A? Nisam gleda. Jel to ulica? Ulica. Kako zove? Provalija. A kanalizaciju imate li? Ne. A ulične svetiljke? Ne, sveti. Ej, nam ne stiče, ali ne sveti. A gde ide sad ulica? Tamo levo ili? Ovo nije. Ovo je ulica. Evo je. Ču, ču, ču. Nema nikoga, dao sam u loše vreme. Ima li nekoga? Ljudi, to je slepa ulica. Tu se završava. O, ovde je kraj. O, ali je ladno. Ima li nekoga? Ljudi? Nema nikoga. Ulica Pravalija. Baš je ulica Pravalija. Fino sređeno. Evo, gledajte. Stegnuto, što bi rekli naši ljudi. Ovaj čovjek što mi je pisao, radi u drugoj smeni, ali kaže, u prvoj smeni, ali kaže, tu mu je porodica. Evo, to je ulica. Ne znam da li je to sve urbanistički rešeno. Nema nikoga.